Velika poslovna godina za tebe 2018-a. Po kojoj ulozi ćeš ti onako najviše pamtiti 2018-u? 2018-u? Ah. Pa evo opet, dobro, sad opet radimo s Inđelić, ali eto, moglo bi se reći po istine i laži. Profesorka. A urgentni centar? Ja, da, ja sam borala se vrlo. Urgentni centar Petra, da, da. Još istine i laži su zapravo bile prošle godine, da. Ove godine su bili urgentni centar, pa definitivno. To je nešto gde sam radila, gde opet nije bilo nešto poput Sinđelića šta je pitka, lagana komedijica, savremena, ovo je ipak jedna drama. Moram priznati da nije u nekim trenucima baš bilo i najprijatnije na snimanju biti prisutan u nekim scenama. Moramo pomenuti i predstava koja, eto da kažem, ajde moram reći, nekako obeležila 2018. Irfana Mensura, tako? Da. Zapravo ti, kada bi kao ti birala, koja uloga si ti 2018. od svih predstava, ajto da kažemo, serije? Pa predstava Kafana Balkan mi je nekako došla, kao kažu, slučajno. Nije slučajno, očigledno je to, moj drug gore imao planove za to. Ona je došla u tom nekom trenutku u kome je sve bilo u redu, a u celoj toj predstavi nije bilo u redu. I na kraju se ispostavilo da u mom životu onda nije bilo u redu. Tako da definitivno Ružica, koja peva svom Draganu. I eto, moglo bi se reći da je Ružica, kao njena priča, nešto što je meni onako dalo neku snagu i potvrdu da i u teškim trenucima čovek ipak može. Ne mogu da se ne osvrnem da ste ti, Milica, dokaz da prijateljstvo, ajte da kažem, na toj nekoj našoj jet set sceni, zaista postoji. Da. Stalno vas viđemo zajedno, ona je tu kada su tebi bitni događaji, da, premijere, ti si kada je njoj promocija albuma. Koliko zapravo kao podrška značite jedno drugo? Mnogo. Mnogo. Ja, evo, ponovit ću opet, ali to definitivno jeste tako. Milica je i već postala član moje porodice, moja majka, koja teško prihvata moje prijatelje, to je generalno naše prijatelje. Prosto je osoba koja je nepoverljiva. Milica je njeno četvrto dete. Tako da, je kad moja majka koja je dupla vaga to kaže za duplu moju lavicu, to znači da je to, pa evo i samo, sam rok trajanja našeg prijateljstva i to govori već 13. godina, nije malo. Ne mogu da se ne osvrnem, s obzirom da znaš da ti to privatno često govorim, a to je Boba u seriji Koreni. Koliko ti zapravo znači kada ti svi kažu prenesi joj bravo, reci joj rasplakala me večeras? Pa evo, kao što sam rekla, da smatram da Milici, da će Milici ovaj album biti prekretnica u njenoj muzičkoj karijeri, to ja sam tako isto i Bobi rekla da će definitivno ova uloga, sad si postala prava glumica. I to i jeste Boba i toliko sam srećena zbog nje i znam ko je najsrećeniji zbog nje sada, ali Boba je sada sazrela i Boba je ono što bih volela jednog dana makar ovako da dosegnem do njenog, do njene te jačine i do te njene stabilnosti i zrelosti glumačke pre svega. Znam da ne pričaš puno o privatnom životu, ali moram da te pitam, je li tetka spremila novogodišnje poklone? Tetka spremila i poklone, i bioskop, i crtane filmove. To je nešto što nikad neću dozvoliti, pored svih mojih obaveza, da trpim. Planovi za 2019. Da moje porodice i ja budemo zdravi. A sve ostalo? Doći će. Dođu i usponi, padovi, samo da smo zdravi na oku. Hvala ti. Hvala i naravno za sve čitaoce Telegrafa, puno zdravlja, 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 sreće i ljubavi.